Ne može. Kad ne osjećaš, ne osjećaš. Da, kod tebe se i vidi, ti ne pričaš ništa što ne misliš. Najbolje sad ja na silu oduzmem da se ovde se jedem. Ne možeš ti to ni da objasniš svima, znaš, kad... Kad ti nije ni do čega, nije ti ni do čega. Kad si srećan, srećan si, kraj priče. Normalno je, bote. Danas meni Mića upao i kaže kakva je to depresija, brate. Nije depresija, prosto, brate, tako se osjećam, brate, poslednjih par dana. Kad sam se vratio iz hotela, brate. Fali mi žena, razumeš, nema je pored mene, brate, i kraj priče. Pa glupo je bilo, ti ne fali. No, znamiš kao ne fali mi. Znaš, ne fali mi sad, kad smo mi Kenjamo, tu smo... Ali kad, brate, dođemo uveče, kad se sve završi, tišina u krevet, brate, fali mi, razumiješ. Ali viš, meni to najgore da slušam ljudi koji fali. Ja sam je želja, ali ne mogu svaki dan pričati, brate, o njoj. Fali mi, da, pa ja ne pričam svaki, ja se baš trudim da ne pričam. Ma, i ne pričaš. To baš to ti pokušavam reći. Ne može tebi niko oduzeti nešto što ti osjećaš i kako se ti osjećaš. Ne može ti niko drugi nametnuti neke stvari, razumiješ? Meni, brate, najviše, to mi najviše jede možda što slušam budalaštine te po ceo dan kako ljudi komentaruju, što za stolom, što van stola. Gde god sedneš ljudi, brate, po pet ljudi priča, po pet istih priča u isto vreme svojih. To mi je, brate, ja ne znam. Ništa ovo meni, brate, ne bi bilo teško, ništa meni ovo ne bi bilo da ja nisam u glavi zbog ovih mojih privatnih stvari razvaljen. Razumiješ ti mene? Meni ovo, ovo je meni, ovo je meni. Ja sam 6 godina, ja slušam isto i koga boli kureš, brate, ja normalno, brate. Imam svoj problem, brate, u glavi. Normalno, brate. Pa jebi ga, brate, ja stalno dođem, ono, pričaš sa 100 ljudi. Moj problem koji ovo je, ovo su, kad malo sjedne normalan čovjek i stavi prst na čelo, znaš, ono, nebitne stvari u životu. Bezbolne. Yes. Prođe sutra, završi se, niko, ne postoji više. Da, da. Jel razumeš ti to? Da. Ne postoji više. Šta god se desi ovde za posle 10 dana reality, ja ti ne postoji. Ne postoji. A meni u glavi će da postoji cijel život, brat. Tako je. Isti bi mi đavo bio i možda i gore i da sam napolju. Isto, još gore, još gore, isto, brat. Meni moji, nerviramo se kad se ti nerviraš, pa šta da radim ja? Šta? Objasni mi. Ne glumiš, ne možeš. Tvoja situacija stvarno nije mogu. Ja da se, da se ne nerviram kad, se, kad, kad mi se nervira, brate. Tvoja situacija mi nervira, mislim. Ni ovde, ni negde tamo. To nije uopšte. Zato se i zove reality, da budeš realan i da budeš ono što jesi. E ja ovo jesam, burazer, u okruženju Indijanaca sam čutljiv tip, nemam šta s kim da bre, ja provodim vreme na silu. I onda depra. Nije depra, brate, jednostavno, bre, ne odgovara mi niko, bre, brate. Ne odgovaraju mi ribe na silu, ne odgovara mi da slušam tuđe priče, idiotski, ne odgovara mi to, brate. Navići ćeš se. Jedna je strana, neću se naviknem, burazer, nisam takav tip, nisam uopšte ja tip koji se navikao. Ja samo ne volim kad krenu sa svih strana. Jedna je strana, što kaže Janju, što prođe sve, brate. Jedna je strana, što kaže Janju, što prođe sve, brate. A s druga strana, da šta bre, ostavim nešto što vredi sve, brate, bi došao u ovo što mi ne vredi ništa. I pa, brate, meni to... vredi. Meni ne vredi para, bre, jebe mi se za te meni pare. Meni vredi, brate. Brate, iskreno, ako nisi zbog para ovde... Pa jesam zbog para, onda, ali nije mi, brate, nisu... Onda ti nema mi dovoljno sam para. Što si došao. A, nema mi dovoljno para. Ne, ni vredi, ja zato i kažem. Da objasnim, brate. Ima mi naš koliko? 100.000 evra, brate. 30-40. Zato ćeš morati malo da se pomučiš. Neću ja se pomučiti, pomučit ću ja se sam život svoj odrekao se svega za te pare. I opet nisi srećan, nemoj da misliš ti da si ne, ti nešto. Ne, zato kažem, nije mi vredno para, ja brate. Sam ovde ostavio dupe, vjerujem. Zato kažem, nije vredno para, neke stvari u životu nisu vredne. Ako znaš, brate, napolju posle toga da ih iskoristiš, vredi. Možeš, ako misliš da može da se zaradi, neđe, ne može, vjerujem. Ne može. To zapamti šta sam ti rekao. Ne može. I ja tako ne može zaraditi. Ja da mogu da zaradim, ne bi nikad bio tu. Ma normalno.